Imamo nas ponovo u studiju, nastavljamo naš jutarnji program. Kažu da je sve apsolutno spremno za državno finale Dunav osiguranja sportskih igara mladih Srbije. Znamo da deca kroz igre uživaju, a kako će uživati ove godine, kada počinje to finale, gde? Sve detalje ćemo pitati upravo Ivanu Jovanovića ispred sportskih igara mladih. Ivana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, hvala na pozivu, bolje vas našli. Naravno, pozdrav za sve gledalce jutarnjeg programa. Sigurna sam da ću dobiti sve informacije. Hvala vam što ste nam omogućili, naravno što ste uz Igre Srbije i što pratite rad naše organizacije. I tekako se interesujem i posebno nas zanima sve aktivnosti gde deca mogu da uživaju. Ne samo da uživaju, nego da nauče nešto novo, da upoznaju se i da dobiju adekvatne nagrade za svoj rad i trud. Ivana, kada počinje državno finale upravo sportskih igara mladih Srbije i gde se održava? Ovo je šesto po redu državno finale Dunav osiguranje sportskih igara mladih Srbije. Održava se na terenima Ade Ciganlije. Počinje zvanično sutra u 9 sati, kada je na programu i otvaranje za našu prvu smenu sporta. Ove godine na državnom finalu učestvuje ukupno 2349 malih simovaca šampiona iz 27 gradova sa teritorije Republike Srbije. Boravić je u Beogradu, u državnom finale traje od 23. jula do 26. jula i sigurna sam da će kao i svih prethodnih godina uživati s obzirom da je grad Beograd uvek bio dobar domaćin negde našim malim simovcima. I ovom prilikom se zahvaljujemo predstavnicima grada Beograda, gradonačelniku i svim ostalim komunalnim i javnim preduzećima koji su tu da pomognu u organizaciji zaista ovako jednog velikog takmičenja. Izuzetno i neophodna je velika i dobra organizacija. 2340, dakle, mladih koji će doći da se takmiče. Naravno nas zanima kakav je plan organizacije, kakav je program, šta se sve za ta 4 dana tako može videti i ko je sve dobrodošao. To su sve, dakle, ekipe organizovano. Ljudi mogu doći da uživaju u tim sportovima i sa mladima. Sutra počinje. Kakav je program? Ovako, svi su dobrodošli. Karavan radosti i prijateljstva sportskih igara mladih Srbije ove godine obišao je 24 grada, a još u 38 gradova, ako gledamo ukupno, organizovali smo turnire o određenim sportovima. Dakle, iz 24 grada sa teritorije Republike Srbije, mališani, pobednici u svim sportovima koji su u našem sistemu takmičenja, oni su učesnici državnog finala, a svi su dobrodošli da dođu da ih gledaju. Evo, ovo su slike koje može, oni naši gledalci koji mogu vidjeti iz prethodnih godine, da kažem, ako se ne varam i prošle godine. Kakva tu atmosfera vlada? Kad to je sve organizovano, zna se tačno plan i program kada će šta se dogoditi. Imamo čak i posetu i ambasadora igara, to je ove godine Johannes Hahn, ili tako, on je proglašen komesar za evropsku politiku i pregovore o proširenju Evropske unije, on će biti ambasador ovih igara ove godine. Gospodin Hahn je postao ambasador u martu meseca kada je bilo proglašenje ovde u Beogradu u hotelu Metropol i on neće biti ambasador samo ove godine. On je zapravo od sada naš ambasador i družit će se sa nama. To je jedna velika podrška. Mi smo mu poželili dobrodošlicu u okviru svim porodice s obzirom da mi zaista imamo veliki broj ambasadora i oni su nekako uvek tu za decu Srbije i za decu regiona. Kod nas pobjeda na sportskom terenu nije prioritet, naša deca to znaju. Baš je u pitanju ova pobjeda na ovim slikama koju ste vi sada i vaši gledalci naravno imali priliku da vidite. To je dečiji osmeh, to je da pobjedi drugarstvo i to je jedna olimpijska jaka i snažna poruka koju mi želimo da pošaljemo, a to je važno je učestvovati. Negde naša deca su sve ove godine edukovana da je jako lepo pobediti, ali i da moramo da naučimo kako treba da prihvatimo poraz i da to nije ništa strašno. Dobro, odlično. Da li mogu ti mladi, najmlađi da nauče da nije strašno izgubiti? Kako se uče tome? Zato što nemalo je puta, to je kao igra čoveče, ne ljuti se. Onaj ko gubi ima pravo i da se ljuti, da bude tužan. Ali kako naučiti decu da zaista uživaju u procesu takmičenja, da uživaju upravo u tom društvu, u privilegiji da imaju prijatelje? Dakle, kada se malo i šire, da kažem, to gleda, dakle, ne samo u samom takmičenju taj dan, nego generalno u životu. Da li kroz ovako sportske igre mladih i da kroz ove igre deca to zaista mogu nauči? Naravno da mogu, zato što mi nismo obično takmičenje, niti savez, niti turnir, niti kamp. Kod nas je totalno drugačiji pristup same organizacije prema deci i mi smo negde ponosni. Naši mališani, svi koji učestvuju u igrama svih ovih godina, već znaju da ta pobjeda na sportskom terenu nije prioritet. To možete da vidite u okviru samih izjava koje oni date. Daju, znate, decu ne možete prevariti. Ne, niti oni mogu da lažu, niti mogu nas oni da prevariti. Dakle, to je to. Što na umu, to na drumu. Upravo tako. I negde smo uspeli da ih edukujemo na ovaj način da bar tih par sati koliko provedu na našim terenima ostave svoje mobilne telefone. Ok, ne možemo da im zabranimo da koriste društvene mreže. Naravno, to je trend kako kod nas, tako i u svetu.
ali možemo na neki drugačiji način i kroz neke druge edukativne sadržaje da prosto zaokupiramo njihovu pažnju i da se potrudimo da ih mi animiramo kako bi što više vremena proveli napolju, razgovarali sa svojim drugarima, uspjeli smo i da ih naučimo kako se navija pored sportskog terena, šta znači zapravo pomoći drugu u nekoj nevolji ili u rješavanju nekog domaćeg zadatka. I prosto negde to su jako bitne stvari na kojima mi radimo. Sport je samo alat koji mi koristimo da bi mogli da dođemo do što većeg broja mališana, kako bi mogli sve ove druge edukativne sadržaje da sprovedemo. I da im stvorimo upravo taj, da izgradimo taj zdrav razum i odnos prema partneru i prema drugaru i prema suparniku. Dakle, turniri linu između dve vatre, turniri u basketu, 3x3, rukomet, odbojka, odbojka na pesku, šah, stoni tenis, tenis, atletičari. Coca-Cola kup u malom fudbalu. Coca-Cola kup tako u malom fudbalu. Dakle, ovo su sve, da kažemo, sportovi koji će se igrati zapravo i u samom finalu. Govorili smo da, ako se ne varam, da je u igrama ove sezone u igrama učestvalo preko 85.000 učesnika. Jeste, samo u Srbiji u igrama do sada u ovoj 2019. godini učestvalo 75.000 učesnika. To je zaista fascinantan broj, da. Jeste, zaista smo se potrudili, ali nekako kada već uspete da napravite brand i na teritoriji Republike Srbije, s obzirom da su igre nastale pre 23 godine u Hrvatskoj, a onda pre 9 godina u Bosni i Hercegovini, i Srbije je negde najmlađa članica ove velike sada već sim porodice. Na nivou celog regiona u igrama je do sada učestvovalo 1.700.000 mališana od osnivanja do danas i zaista mi se borimo iz dana u dan upravo da pobedi osmeh, drugarstvo i prijateljstvo, i to je negde i osnovni motor naših igara u čitavom regionu. A evo i tokom igara mlade učesnike će obići fudbaleri Crvene zvezde i Partizana kao i puno drugih uspešnih sportista koji su tu da podrže, da svojim primerom daju neke, da ih usmere na pravi put. Gde idu pobednici? Kakve su nagrade? Nagrade, ono što oni najviše vole, to je zapravo odlazak na veliko regionalno međunarodno finale koje se po tradiciji u drugoj polovini meseca avgusta održava u Splitu. Oni će se tamo družiti i takmičiti sa svojim vršnjacima iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer sada je i kod njih državno prvenstvo. I negde ono što je sigurno za njih najzanimljivije, uvek ponesu jako lepe utiske iz Splita, imaju more, plažu, sunce i sve ono ostalo u čemu deca zaista uživaju. Za decu je sve besplatno u Dunav osiguranju sportskim igrama mladih Srbije, ali i u Hrvatskoj, takođe i u Bosni. I prosto deca su navikla da se druže u jednoj najlepšoj sportskoj priči, kako je mi zapravo zovemo, i jedva čekam nove utiske naših novih mališana. Dakle, pozivamo sve od 23. do 26. Ada Ciganlija. Dakle, bit će ludo i nezaboravno. Ono što je sigurno važno, to smo proverili, vreme će vas poslužiti. To je najbitnije. Tako su nam bar meteorolozi rekli. Uživat ćemo u letu, u lepom vremenu. Vidimo se tamo. Verujem da će većina Beograđana, možda i ljudi iz unutrašnjosti, doći upravo da isprate ovaj događaj. A ono što je sigurno, Beograd ima svoje more gde svi vole da odu, tako da ćemo pratiti ovaj događaj. Vama hvala puno na gostovanju i želimo vam puno uspeha, radosti, sreće i ljubavi, što je negde najvažnije, i sportskog duha. Hvala i vama, sve najbolje. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje naš jutarnji program.